legende o kojima se i dan danas šapuće. Neke legende su stare više, neke manje. Neke vuku vekove unazad, a neke su od skoro. Ljudi se boje da sebi priznaju, da priznaju drugima, da priznaju da ne postoji samo dobro, da ne postoji samo Gospod, da postoji ona druga strana o kojoj se zna jako malo, o kojoj se priča u tišini uz vatricu. Nekada su naši preci, dok su ubijali duge zimske noći, prepričavali razne legende, drekavci, karakondžule, veštice, kletve, crna magija, svašta nešto što se provlači kroz našu istoriju i čini je nekako mističnom, neispitanom, jer u većini slučajeva priča se samo o onome ovdašnjem, o onome što možemo nazvati svakodnevnica, a retko ko usudi se da kopa na mesta gde se neće naći samo lepota i radost, nego na mesta odakle dolaze krici raznih stvorenja, raznih napaćenih duša i uništenih života, mesta i način dolaženja do cilja na pogrešne načine, način gde se zaboravlja da je dobro ipak najbolje, gde misle da mogu uzeti tuđe sudbine u svoje ruke, a da od toga ne dobiju nikakve posljedice. I ljudi koji su svoje živote dali tražeći ono mistično, koji nisu znali u šta se upućuju i kamo su krenuli, a da su znali, teško ko bi od njih i krenuo na taj put. Sve ono što se jako dugo provlači među tim starim, pa nekim i novim pričama, sve ono od čega ljudi beže, sve te legende, naći ćete na jednom kanalu, na kanalu Enigma, na kanalu gde ne postoji zabranjena tema, na kanalu gde ne postoji neispitana tema, na kanalu gde zajedno prolazimo sve to manje poznato. Dođeš li mi još jednom takav pijan i lud u kafanu, sastavit ću te sa crnom zemljicom. Hodaš po njoj, a ne znaš šta je pod njom. Pod njom ćeš biti ti ako ne prekineš. Moj Vito, sav si zavitlan. Ne znaš ko ti glavu nosi. Sve ćeš ti da rešiš tvojim pesnicama. Mal po nekom stežeš gušu. Ja vas spremam za ono što će da dođe. Slušaj ti mene sad, Beno pijana. Da nisi bio mom pokojnom ocu ono što jesi, nogama napred bih te izneo odavde. Popi ovo vino i diži sidro, ili će moje strpljenje doći kraju. Moj Dragutin, ljubim mu ono oko bistro plavo. Glavu mi je iz torbe vadio, a ti bi u nju da je meteš. Moj Vito, setit ćeš se ti reči pijanog đurađa. Ja jesam pijan, ali lud ne. Ajde, nek ti je laka noć. Držati kafanu. Ne kažem, ima to svoj merak, lepotu, ima nešto. Ali ljudi, pogotovo ova naša sorta, luda, seljačka, ona neuperna, kad se naliju vina ili rakije, ko marva su. Živce pogubi ja sa njima. A đurađ, to vam je tek biser među biserima. Taj se s flašom budi, s flašom zaspi. Provocira ljude, vređa, priča o nekim ludostima, o crnim stvorovima, priča kako pod nama živi nešto što čovjek nije, kako je on to video, kako od toga ne može da se oporavi. Alkohol njemu nije pojeo samo drob, već i ono malo mozga što imade. 100 puta sam stao ispred njega da ga neko onako pijanog ne prebije od batina. Živce mi jede, ali šta ću?
Otac mi je tražio da ga čuvam. Dok je god je bio živ, govorio je, ako on ode prvi, ja Đurađa moram čuvati. Naime, moj otac, pokojni Dragutin, bio je nerazvojni prijatelj sa ovim pijanim gmazom. Doduše, nije ni on vazda bio lud, pijan i pogubljen. To je nekad bila ljudina od skoro 2 metra, utegnut ko sajla, a alkohol ni da lizne. Čovjek smeran, umeren, ma čovjek za primjer, ali eto. Otkad mog Dragutina pokri crna zemlja, on kao da je sa uma sišao. Rekoh vam, bili su veliki prijatelji, a njih dvojica zajedno su radili kao rudari u sada već ovom našem napuštenom i zatvorenom rudniku. A moj otac nas je napustio baš tako, kao mnogo tih napaćenih ljudi koji u onom mraku, u rupama, kopaju i stavljaju glave u torbe zarad nekog boljeg sutra. Dao je život da uloži u ovu kafanu. Dao je svoj život da ja svoj ne moram stavljati na test, nego da budem siguran na ovaj način. Zato, kad god mi Đurađ živce načne i dođe mi da ga na glavačke izbacim, samo se setim svog oca. Setim ga se kako leži na nosilima, onako sav zdrobljen i izudaran. Pa se primirim i verujem da to što moj otac zatraži od mene dok je još bio živ da ga čuvam, ima neku težinu, ima neko značenje, nije zadžaba. Isto tako, kad god mi dođe da ih sve onako pijane i lude izbacim iz kafane, a nju srušim, zatvorim ili spalim do temelja, setim se da bi morao u one jame, da bi morao da stavljam život na kocku i da je moj otac svoj život dao zarad ovog, pa se nekako i primirim. Šta mi je živaca taj čovjek pojeo? Ajde pije, piju svi, zato kafana i služi, nego napada ljude. Zna naprasno, onako pijan, ošašaljen, prvo drema za stolom, pa skoči i počne da urla, da viče kako će da dođu, kako se moramo pripremiti, da se ne smeju jer su budale, pogotovo ja, da su nesvjesni svog postojanja, da će nas tama sve pojesti, a to, kad se često ponavlja, počne da čupa živce. Inače, ja sam vam važio za matorog momka. Ni žene, ni dece, ni devojke sa kojom planiram bilo šta, a meni 35. Nekako sam jadan suma smetnuo da je to donekle moralna obaveza, da postoji vreme deteta, momčića, čoveka pa starca i da, što kaže naš narod, treba sve u svoje vreme. Toliko sam bio zaposednut tom kafanom, da stvorim nešto, da stvorim što više, da sam zaboravio da džaba stvaram ako nemam za koga. Pa su te misli o kakvoj devojci i ženidbi počeli sve češće da mi padaju na um. Topla, letnja noć. Razjurio ja onu bagru ranije, no obično. Zapalio cigaretu pa seo u baštu pred kafanom. Zadigao noge na stolicu, pijem i gledam. Gledam u taj mir, te ljude koji kad prođu. Slušam mlade kako se smeju radosno. Posmatram one zaljubljene kad prođu i osmehuju se jedno drugom. Majke kako dozivaju dečurliju da uđu jer je kasno. Gledam momčiće u grupicama kako okolo tumaraju, kuju planove i uživaju u mladosti. Gledam majku mu, sav taj običan svet koji je toliko prelep. Gledam kako najobičnije stvari čine život tako uzvišenim, tako savršenim. Ono bistro nebo i sjajne zvezde kao da nas kite. Kite ove osmehe, mladost, ljubav. A ja, jako kakav nemi posmatrač. Prsa puna neke melaholije, nostalgije, nekog žara. Nisam bio ljut na svet, život ili Boga, zbog toga što nikog živog nemam, ni oca ni majke, brata ni sestre. Ma ne, verovao sam da je tako Bog hteo, da je sve to prosto život i da su neke stvari veće i jače od nas. No, falilo mi je da se i ja s nekim prošetam, nasmejem, da onaj moderni brion stavim na izbrijano podbradlje, a da mi se ona, neka, šćućuri uz prsa i kaže koliko lepo mirišem, da živim ovaj život malko drugačije.
to moje putovanje u želje, moje preispitivanje sopstvenog života, prekidoše zvuci novih, uglancanih italijanskih cipela. Pogledam levo od sebe i vidim peglano odelo i cipele koje odbijaju onu uličnu rasvetu. Ide ka meni sa onim njegovim blagim osmehom moj dobar drug. Ne dobar, onaj najbolji. Petar. Pera Cverglan, kako smo ga oduvek zvali. Nadimak mu takav ko deca na denu smo, jer je vazda bio ko za svadbu. Mirišljav, utegnut, sređen. Pa kakav to gazda u početak noći kafanu zatvara, jel ljudino? Onaj koji voli da zasedne ponekad iza svog meraka. Pa gde si bre, Pero Cverglanu? Gde si vi to, sabljo britka? Nisam tog čoveka video godinama. Inače, on je zajedno sa svojima pre nekoliko godina otišao za Francusku. Inače, njegova majka bila je Francuskinja, a njegov otac general, naš čovek. Majku mu je upoznao negde na nekom od tih njegovih vojnih putešestvija, a Pera je bio domaći Francuz, kako je on voleo to da kaže. Pa jeli bre, što sediš tu ko neki žandar kome lađe potonuše? Što žandar, Pero, brate? Pa samo njih niko ne voli. Sad, nije baš tako. Nego mani me žandara, otkud ti? Kad si stigao? Što ne javi da dolaziš? Pravo da ti kažem, nisam ni ja znao da ću dolaziti. No eto, prekinu veridbu. Ništa pametnije, pa reko, malo dole kod mojih da se saberem. Vidim stare drugare, a možda i odaberem neku ovdašnju našu. A ti, što sediš sam? A eto, malo mi dosadila ova naša bagra, pa ih rastera danas prevremeno. Pa seo malo, eto da preispitam sebe štogod. Nego što veridbu prekide, šta bi? Mala francuska šmizla, misli ona da su naši momci koni njihovi. Tamo, brate, žena muškarcu naređuje, a on sluša ko kakvo pašče. Pa gde to može biti? Može, i tekako može. Bolje da ne znaš i ne vidiš. Nego slušaj, dole sam do ulice kola ostavio. Da se maneš ove tvoje kafane, pa da ti i ja ako nekad malo obiđemo okolo, možda se nađe i koji curičak. Kola? Čekaj, hoćeš mi reći da imaš kola? I to kakva? Najnoviji model. Ajde, zaključavaj to i idemo. Vidi ti, mangupa, pa eto me za minut. Tu noć Pera i ja smo obišli sve žive kazine, kafane, svako mesto na kom ima alkohola i žena. Ko je tad imao auto? Pa gotovo niko. Ma bili smo glavni tu noć i što naš narod kaže, popili smo reku. Kuća mi je bila bukvalno u uvali i prilaz do nje nije bio bog zna kakav. Imao sam nekih 600-700 metara do kuće i sećam se da sam Peri rekao da će odatle peške, da se ne mora tamo zavlačiti. Još treba da se zaglavi novim autom. Sedeli smo u kolima možda još nekih 10 minuta, izduvanili po cigaretu, pozdravili se, pa sam polako i krenuo. Onim sporim, opuštenim korakom, da se spustim niz breg, niz tu uvalu kako hoćete, pa lagano. Hodao sam sa mislima o tome kako je život nekada tako lepa i dobra stvar. Idem vam ja tako, kad možda na nekoj polovici puta do kuće, kad da vidim ispred sebe nekakva 3 čoveka. Dok su mi bili onako malo udaljeni, mislio sam da možda i samo umišljam. Pošto, ne mogu lagati, bio sam poprilično pijan. Ali kako sam se ja njima približavao, a oni meni, videh stvarno neka 3 čoveka. Onako duge brade, kape i svešteničke haljine na njima. Gledam, reko, čoveče, šta rade popovi u sred gluve noći na ulici. I to ni manje ni više no njih 3. Mislim da sam se u sekundi otreznio. Što sam im se više približavao, bila me je sve veća i veća jeza. Razmišljam, da li je bila nekakva sahrana,
Ali, brate, de u ovo vreme da se vraćaju i opet, što njih trojica. Idem ja ka njima, približavam im se i sve se pravim da mi je sve jedno. Kao nešto ja zviždućem, gledam okolo. Kad sam bio gotovo na 2-3 metra, ja ih pozdravi i povika. Dobro veče, dobri ljudi! Njih trojica ništa. Kanda me ni čuli ni vidjeli nisu. Gledaju pred sobom, niti se osvrću, niti gledaju ka meni. Mimo iđeš smo se mi, ja se okrećem za njima, a oni ništa. Ma kao da me nema. Zastanem, gledam bolje, majku ti ljubim. Ja vidim sve lepo, vidim kape, brade, ruke, ali čoveče, nogu im nema. Poginjem se, zurim, ma jok, između haljine i zemlje nema stopala, nema nogu, nema koraka. Ja pognu glavu, prekrsti se, rekao, Bože, šta je ovo? Kako se prekrsti, onako pognut, diže opet pogled, a njih nigde. Na tom delu je čistina, nema rastinja, šume ili šumarka. Ljudi, nema sile da su bilo gde mogli zamaći za 2-3 sekunde, a njih nigde. Bome, dobro mene trnci obuzeše. Pusti ja korak onako, skoro da potrča. Idem ka kući što brže da stignem. Kako stigo, vidim, vrata na kući mi je otvorena. Nad kućom šljašti pun mesec. Oni popovi. Meni vrata na kući je otvorena. Napolju ona sablasna, što kažu, grobna tišina. Ščepam toljagu, što mi je vazda tu do vrata, i krenem polako unutra. Koračam polako i sve gledam da mi neko ne obi kuću, pa da ga prepadnem. Palim sijalicu, al vraga. Nema nigde nikoga. Pretražim svaki kuta kuće. Niti šta fali, niti je šta prevrtano. Nekako mi laknu. Znam da je ja uvek zaključam, ali rekao, možda sam smetnuo suma pa se ne sjećam, ili nisam zaključao pa me neko tražio, video da nisam tu, nije dobro zatvorio, ona se otvoriše i eto. Zatvorim ja vrata, ostavim onu toljagu, krenem da se slačim, rekao da legnem ili ću pasti. Bančio sam do pola noći, valja mi se odmoriti i naspavati se. Taman da ugasim svetlo, da se bacim u krevet, ja vidim da mi na stolu nekakva knjižurina, i to onako ogromna, crna knjižurina na sred mog stola. O, reko, Bog te pomogao, pa šta je sad ovo, kakva je ovo knjiga? Sve se snebivam, zvernjam okolo. Majku ti da nisam pošašavio od vina i rakije. Ma jok, stoji ona knjižurina ko pola stola, korice joj debele, neka manila viri iz nje. Priđem stolu, gledam je, po njoj neki simboli, brojevi. Otvorim je i počnem listati. Neke reči, neko pismo, ne bi sam znao šta je ono. I, brate, sve neki andraci nacrtani, neke anđame, rogonje, neke budalaštine, Bože ti pomozi. Rekao, šta će ovo u mojoj kući, majku ti ljubim, ko ovo ovde donese? I onda mi, sine, ona 3 popa išla su iz pravca moje kuće. Oni što nit more, nit zbore, što im nogu ne vido. Kad dođu ovde, kuća mi je otvorena. Ništa ne fali, je ova knjižurina na stolu. Tad je počela gotovo panika da me hvata. Zatvorim ja onu knjižurinu, gurnem je u neki stari pleteni džak i iznesem napolje, bubnem je iza kuće u sanduk, drven, gde sam držao koješta. Uletim u kuću, rekao, Vitomire, zreo si za krevet, sutra ćeš ovome, nije tebi baš dobro. Draženo ti sunce poljubim. Stavio sam je u sanduk onaj, ušao u kuću, zatvorio vrata, ona knjižurina opet na stolu. Tutnji mi srce tačno u ušima. Kako sam izašao iz Petrovog auta, tako počeše neke ludosti, ne mogu se sabrati. Ja, pomalo i nervozan, dočepam onu knjižurinu. Kako je dočepa, ono se otvori i to se nekako otvori na kraju svih onih stranica. I na posljednjoj, dole u ćošku, potpis mog oca. Lepo piše Dragutin. Razjario sam se, dohvatio je i s njom nazad u sanduk. Preko sanduka džakove sa žitom. Sav
poluizgubljen. Rekao, nećeš ga majici. Pa ne može knjiga da izlazi sama iz sanduka, jado pijani. Vratim se i ovaj put je nema u kući. Dohvatim bocu vina, tačno sam ga svukao za moment. Samo da me tresne da ne znam za sebe, da zaspim što pre i probudim se iz ovog ludila. Ja sam vam čovek koji je vazda ustajao rano, jako rano, oko nekih 6 ili 5 ujutru. Taj dan ustao sam daleko posle podne, sam podbunuo naduvanih kapaka, utrnuo spavajući. Budim se, a glava puca. Telo mi teško i vidim da je sunce daleko iznad krovova. Shvatim da sam pola dana prespavao. Idem ka kafani i već iz daljine vidim red ljudi koji čeka. Te barabe. Provodili su dane i noći u njoj, a nikada se nije desilo da kafana nije otvorena od ranog jutra. A sinoć si rano zatvorio, danas kasniš. Ej, ono otvori. Aman Marvo, smirite se malo, nije šećer u vodu. Nije to, pa treba je otvori. Ne može. Alo, Ristoviću, hoćeš da je nikako ne otvorim? Pa nisam ja vaš sluga, imam i ja dušu, umem i ja popiti i zaginuti. Ajde, prva tura ide na račun kuće. Šta njih može da razveseli no piće i to kad je besplatno? Sjatili su se ko ovce u to, a meni tutnji u glavi. Ne znam, jesam došao ili pošao, jesam li budan ili još spavam, a ova Marva samo čeka da ih napojim i natočim vina. Taman reko, to je to. Tu sam gde sam, moram izgurati ovo nekako. A misli od sinoć iz glave mi nisu izbijale. Stalno mi se po glavi vintalo šta mi se ono sinoć desi. Taman kad sam malo onako uz jaku kafu došao sebi, pribrao se, eto mog krvopije Đurađa da stavi jagodu na vrh torte. Ej, domaćina gazde i kafedžije, ne zna komu glavu nosa, prespava po dana pijan, a onda ja izgubljen, ludi pijanica. Đurađe, ne sad. Nije mi do moje glave, još mi ti trebaš da mi trubiš obuda. Jadan ne bio, ne znam jesi li širi ili viši. Nema većeg i jačeg čoveka u okolini. A presavio se ko kakav školarac. Da ne bi da ti čeka Đurać donese kozijeg mleka, malo ne bi li se pribrao mučeniče. Drtino matora, skrati tu jezičinu, nisam danas za tvoje budalaštine. Oj, dobro, de. Donesi de ti meni bocu. Ma, donesi ti meni odmah 2 boce. 2 boce vina, pa ti odmaraj. Dosadan si i ovako trezan. Koliko ti trezan i možeš biti. Kad se naliješ, nateraćeš me da te olupamo patos. Ej, čoveka. Pravi mu pazar ko niko, a on bi još da me bije ovako stara. Aj, sramoto. Tumbale su one najizdržljivije bene, one iz pičuture do posle ponoći. A ja, ceo dan mislim o onome što se dogodi prošle noći, sam pola dana prespavao. Pa ni meni neće san na oči. Reko, bolje i njih da slušam, no sam da sedim ko kakva luda. Ispratio, izneo sam ih, bolje reći, tek posle ponoći, nekih par sati. Zaključao u kafanu i odlučio da u njoj prespavam. Bilo mi je mrsko ići kući, a i ako se opet uspavam, bar će me oni ujutru svojim povicima probuditi. Imao sam stari, odrpani krevet u ostavi i tu odlučio prenoćiti. Konačno je kafana bila prazna, a ja, iako kasno ustao, dosta nekako umoran i izmrcvaljen, ležao sam i razmišljao šta mi se ono desilo. Iako sam neke stvari jasno čuo i video tu noć, nisam to mogao da prihvatim. Sve sam nekako bio ubeđen da sam umislio, da sam sanjao, ne znam, i tako razmišljajući o svemu, polako sam potonuo u san. Budi me nekakvo lupanje u sred noći. Majku ti poljubim, pa reko, ko je sad pošao u kafanu, đavo ga odneo. Ustanem besan kao ris,
da nekom glavu olupam. Kako sam prešao iz ostave gdje je bio krevet u glavni deo, onaj međed na vratima lupa, hoće da ih izvali iz štoka. Stani, međede, ne lupaj, da mogu otključati pa ću ti glavu sa ramena odvaliti. Ma dan li ti je... Otvori ja ona vrata. Nema nigde nikoga. Nigde žive duše, žareno ti sunce poljubim. Izađem, idemo ko kafane. Ma ništa. Zvezdano nebo, kasno posle ponoći. Ma nema nigde nikoga. Vratim se unutra. Zamandalim ona vrata. Kako uđo, tako s polja čujem neko se cereka i to nekako onako ludački. I nije bio jedan glas, to jest osmeh, nego njih više. Au ti majku Božju, pa ko mene ovdje drnda, neće glave da se nanosa. Reko, neću opet da izlazim. Dok otključam i otvorim, Bena se može sakriti u mraku. Ja se prišunjam do prozora i polako iz ćoška krenem da pomeram zavesu. Pomerim ja nju i pred kafanom mi stoje ona 3 popa. Ona što videh pre neko veče. Stoje jedan do drugog, ali im face ne vidim. Samo duge brade, cerekaju se sva trojica ko ludi. Gledam, nema im nogu, nemaju stopala. Sada nisam pijan, nisam lud, aman znam šta vidim. Rekao, jesam li ja uz ove ispičutore i sam poludeo? Da li mi je onaj ludi đurađ mozak pomutio pa mi se svašta priviđa? Sad već pomalo i iznerviram, povikam na njih. Alo, Marvo luda! Neću se ja jurišati sa vama. Ako imate šta, rešit ćemo i tekako. Neću se kriće igrati sa vama. Đavo vas odneo. Oni se opet onaj ludački smeh dadoše. Vrište, krevelje se. A meni se poče po kafani sve tresti. Počeše čaše i bokali sami se rušiti, razbijati. Stolice kao da ih neko baca, treska o zid. Htedoh svetlo da upalim, a sijalica puče, ma nije ni bljesnula. Živ je mene strah obuzeo. Tek tad mi je bilo jasno da ovo nisu čista posla. Da se dešava nešto i previše čudno. Ja prigrabi staru očevu pušku, pribi se u ćoša kafane i reko, šta god da je, borit ću se dok mogu. Nije sve to dugo trajalo, nekako je prosto samo od sebe stalo. Stojim, čučim, preplašen ko nekakvo derište, ne smem se maći. Zavese na prozorima navučene, mrkli mrak, ništa se živo ne vidi. Samo sam čučnuo i čekao u ćošku. Bojim se pomaći. Tako čučeći me san prevladao i tu zaspa. Baš kao što rekoh, kao neko preplašeno dete. Otvaram oči, onako sklupčan u ćošku. Sve sa očevom starom puškom u ruci. Kafana zatvorena, zavese navučene, a unutra haos. Stolovi porazbacani, stolice također, kako koja polomljena, iza šanka srča. Skoro sve čaše, flaše, bokali, sve porazbijano i proliveno. Ajde, kuš, nema danas ne radim. Vidite li vi ovu pušku? Kad zatvorim, bude li ko povikao ili zakucao, sasuću mu barut u prsa. Privukao sam jednu od onih čitavih stolica, seo, a onu pušku stavio na sto. Sedim, ne znam gde sam. Sav ukočen, kako sam zaspao onako. Mislim se, to je to. Ili sam ja totalno lud, ili se neki crni oblak nadvio nadamnom. Sve oko mene polupano i razbacano, kao da se 20 ljudi tuklo pola noći. Pričam sam sa sobom. Hoću sam sebi da objasnim kako je ovo moguće, ali nema odgovora. Nema sile kako ovo objasniti i šta se dogodilo. Dohvatim jedan jedini bokal vina koji osta ceo pa nasu. Popio sam 2 pune čaše kao da su kap
I onda ispred sebe, tu na šanku, vidim onu crnu ogavnu knjižurinu pola dana beloga. Znam da je nisam donosio. Znam da sam je turio u drven sanduk, da sam na sanduk džak stavio, a nje evo ispred mene. Alo, Marvo, dosadna, jesam li rekao da kafana ne radi? Vito, sine, otvori ta vrata. Đurađe, nije vreme sad, kafana ne radi, ajde svojim poslom. Vreme je, itekako je vreme. Nisam pijan, otvori, moramo da razgovaramo pod hitno. Aman, čoveče, čuješ li? Ne mogu, imam posla, dođi kasnije. Ja dece nemam, a mom pobratimu. Ti si jedinac i jedino što ostaje iza njega. A to, što ti sna ne da, to dete milo nećeš i ne možeš sam da pobediš. Šta pričaš ti, ludo? Šta ja ne mogu sam pobediti? Ti si koji otac ti. Dosta sličan. Vi ne kasnite, vi ne zabušavate, a ti otkad je ove kafane nije bilo jutro da kasniš minute, a kamoli ovo. Nemoj mene lagati, no pusti me da ti pomognem. Ajde, pomeri se da uđem. Gledao sam ga čudno, a on nije bio kakav sam ja navikao da jeste, nego nekako ozbiljan, kao da zna šta priča. Prođe pored mene i uđe u kafanu. Mili sine, šta se ovdje izdogađalo? Ko ovo porazbija sve? Ne znam šta se događa, Đurađe, ne znam. Reci ti meni. Od neku noć sve mi se neke lude stvari priviđaju i događaju. Mislim da sam puko ko bas. Kako da ti kažem? Šta da ti kažem? Nikad me niko od vas nije hteo čuti. Ti me za budalu smatraš. Pijana, blentava, luda, polupana starina. Ima nešto. Nešto, moj Vito, crno, tamno, zlo i naopako. Ne znam šta je. Otkud je, ali ima i nekako je među nama. A mislim da znam i ko ih navuče na nas. Moraš mi reći šta ti se tačno desilo, šta si čuo, šta si video. Šta sam video? Nemam pojma šta sam video. U gluvo doba neka 3 luda sveštenika, ne znam da li su to uopšte. Nemaju nogu, jadna mi majka. Cerekaju se ko izludeli. Pre neko veče sam pio sa Perom, došao iz Francuske posle toliko godina. Nađo kuću otvorenu, a te popove sretoh usput. Glasa pustili nisu, a sinoć me ovde neko lupanje probudi. Ja napolje, nigde nikog. Zaključam kafanu. Reko šta je, da je, otiće do jutra. Ćućurim se pa tako i zaspav. A nešto mi kafanu polupa. Sijalica puče sama od sebe, a boce, stolice i stolovi. Jadna mi majka. Ali oni se same od sebe porazbijaše. I šta ono reče? Šta znaš? Ko je šta navukao na nas? Ništa se nije samo od sebe razbilo. I nisi lud. To, oni žele da te izlude, da razum izgubiš. Da te gledaju ko budalu poput mene. Tvoj otac, Dragutin i ja, mi smo ovo dozvali ovde. Šta ste ti, moj otac, doveli? Šta pričaš ti, čoveče? Čekaj, pa na ovoj prokletoj knjizi što se vazda odnekud pojavi, pa tu sam pročitao njegovo ime, očevo. Knjizi? Kakvoj knjizi? Gde ti je knjiga? Crnoj, velikoj, sa nekim andracima unutra i nekim tekstom. Eno je tamo na šanku, ali samo da znaš, ja je tu nisam ostavio. Kako sam knjigu pomenuo, kako je ugledao na šanku, jadan on sad prebledi. Krenuo je ka šanku, ka knjizi, nekako preplašeno, polako. Skinuo je šešir sa glave i polako došao do nje. Počeo ju je milovati kao da je nekakav živi stvor, a ne knjižurina. Đurađe, kakva je to knjiga, znaš li šta o tome? A on poče nešto sebi u bradu drobiti. Zašto oko moje plavo bistro moraš da kopaš? Zašto me nisi slušao? Zašto ne spasih tebe prokletog i sebe sa tobom? Alo, šta pričaš? Odgovori mi šta te pitam.
Sedi i daj rakiju. Daj mnogo rakije. Ajde, na zdravlje. Prvo, nećeš me prekidati, no ćeš lepo i pažljivo slušati od reči do reči. Sve što ću ti reći je živa istina. Sve što ćeš čuti je istina. Jesi li spreman ti za to? Posle ovog što vide i ču, mislim da bi poverovao u gotovo sve. Ajde, nismo deca, gukni. Ti dani. Stoji mi u želucu ko kakva knedla. Stoje kao neki kamen što me pritiska. Tamo dole u onom mraku, tamo pod zemljom u onim mračnim jamama, tamo gde ne vlada čovek. Dole, sine moj, postoji nešto što mi ne poznajemo, što ne shvatamo. Tvoj otac i ja bili smo u najlepšim i najsnažnijim godinama. Mislio sam da Dragutina ni jedna sila ovozemaljska ne može zaustaviti. Samo mi je žao mi je danas što ga nisam uspeo izvući pa makar i na silu. Što sam mu dozvolio da kopa po onome po čemu nikako nije smeo. Rekoh ti, tamo ima svačega, a ja se sjećam kada je sve to i počelo. Puče onaj dinamit, obruši se gromada pred nama, svuda prašina, crnilo, svašta. Kako smo probili, tako je sa leve strane iskočilo nešto ko vrata, kao nalik na vrata. Imalo je gotovo jasan oblik vrata i iznad njih, u toj dubini, u zemlji, stoji nešto kao ploča od metala sa nekakvim natpisom. A ta vrata onako pod nekim zemljanim lukom, a ona onako ni metal, ni kamen, ni zemlja. Nema kvake, ništa, nego vidi se kao procep između dve polovice vrata. Većina ljudi je to shvatalo i gledalo kao puku slučajnost, gde je neki metal ili kamen prosto slučajno tako pukao ili se oblikovao. Ali onaj natpis tvom ocu nije dao mira. Stalno je pričao, tome ispitivao, tražio, kopao, nema šta nije radio. Vazda je stajao pred njima i sve do jednog dana, sve dok ih nije otvorio. Stani! Ti sad meni ovdje pričaš kako pod zemljom postoje neka vrata, natpisi i da je moj otac to otvorio. Kakve to sad sve veze ima? Jesam li ti rekao da me ne prekidaš? Ćuti i slušaj da završim dok još imam volje i snage za ovo. Da, otvorio ih je, ali nikom nije govorio, jedino meni. Jedno večer posle posla. Pričao mi kako je otkrio nešto mnogo mračno, kako je našao neki prolaz stari i zaboravljeni, kako je, a Bože Gospode, načeo dvorane pakla. Voleo sam ga. Znao da nije lud ni glup, ali bio sam uveren da je preterao, jer kad savlada umor, onaj mrak i sve ostalo, svašta čovek može da predvidi, ali on nije odustajao od toga. Dok su ostali radnici kopali, sve radili kao i obično, on je mene odvukao sa strane i odveo do tih njegovih vrata, a onda ih je predanom otvorio. Sine moj, u sred zemlje, u sred mraka, iza nečega što beše poput vrata, izbijala je neka crvena svetlost, nekakvi zvuci od koji ti srce gotovo stane kucati. Odakle dopire jeziva hladnoća, a ujedno i vrelina. Nešto za šta opis našim rečima ne postoji. Ni u najvećem ludilu nisam smeo da zakoračim dalje od tog ulaza. Nisam imao ni hrabrosti ni želje. Kako sam stao pred njih, tako mi se telo odseklo od uma. A on je bio tako samouveren, znati željan da nauči šta je tamo, da nauči nešto novo. Nisam ga želeo odati, nisam želeo da ja budem taj koji će njegove želje i snove da sruši. A tako sam trebao da uradim, jer da jesam, on bi danas sedeo ovde sa nama. Jer Vito, milo moje čedo, nije tamo dole tvog oca nesreća odnela. Mislim, jeste nesreća, ali ne ta koju ti i ostali ljudi znate. Ne ni blizu toga kako je rudara ugušila prašina i zemlja koja na njega se obruši.
Molim? Znači moj otac nije... Đurađe, jesi li ti to mene lagao sve ove godine? Ti i svi vi koji ste bili tamo dole. Vitomire, ne ponašaj se kao derla, nego kako čovek i treba. I saberi se, pa me poslušaj. Trebam li ti 300 puta objašnjavati da me moraš do kraja lepo saslušati, a ti onda donosi sud? Meni je lako, jeli? Pijem, ne treznim se što volim, a? Pijem da izbijem te slike iz glave, da izbijem te zvukove iz scene. Pijem, bre, balavče, da nekako ostanem živ. I uz tebe pijem jer treza ne umem da se nosim sa svim tim. Pijem da ne poludim i da ne skrenem. To vreme sam ga ja, tako da kažem, pokrivao. A on je tad... Vidiš tu crnu knjižurinu? E tad je on počeo nju da stvara, da piše, da crta. Ta knjižurina ga i odvela u smrt. Pričao mi je kako je tamo otkrio i video sve i svašta. Da je sve što je saznao, čuo i video zapisao i crtao u toj knjizi. Toliko detaljno da dah čovek izgubi. Govorio je kako je samo zagrebao po svemu tome, kako nije ni na početku. A ja nisam želeo ni smeo da vidim i pogledam šta to piše. Šta to zabeležava i crta, da ga pitam. A on je sve više postajao drugačiji. Nekako neprisutan, ćutljiv, previše nekako zabrinut, pomalo i uplašen. Prosto više nije bio onaj stari. Onda je došao i taj prokleti trenutak. Ljudi su već međusobno počeli da pričaju o njemu. Kako ne radi, kako je skrenuo sa uma, kako mu se treba dati otkaz. Bio je ručak u onom crnilu, u onoj grupi crnih radnika, boraca za koru hleba. Sjećam se samo da je taj običan, svakodnevni trenutak prekinuo vrisak tvog oca. Svi živi u onom trenu sjatili su se u tom pravcu. A tad smo tvog oca našli kako leži nedaleko odate, nedaleko od vrata, nekako bled, peo kao sir. Ja ga šamaram, mrdam, budim, a kad je oči otvorio, njemu oči bele, zenice nema, ruke ledene, pogled lud, a glas nije bio glas, no krik. Mene je tresnuo od zite jame, kao da sam nekakav Đakić. Ustajem u neverici, a on urla, dere se, viče, priča, ali kao da 3 glasa iz njega izlaze. Priča nešto na nekom jeziku, Boga pitaj kom. Svi su se sjatili na njega i krenuli da ga udaraju čime su stigli. Lopate, krampovi, šake, noge, toliko dok nije pao u nesvest. Jedva sam ih zaustavio da mu ne presude tad. Svi su stali sa radom i polovica ljudi je tvog oca zajedno sa mnom izvela na površinu. Bio je vezan ko kakva zver, a na sve je ličio sem nije na sebe. Nismo znali gde bi s njim, pa ga odvedosmo u crkvu, gde se i probudio. Opet je arlaukao, vrištao, iz njega su izlazili ti glasovi, te neke reči nepoznate. A onda nam sveštenik, naš stari sveštenik, sve nekako poli crnim rečima. Da je tvog oca, mog brata, milog Dragutina obuzeo niko drugi do on. Kaže, mora se nad njim obaviti. Nismo imali pojma ni šta je to. Reče nam da on zna kako to ide, ali da nikada to nije radio. Da moramo dovesti još 2 sveštenika, pod hitno, neko od nas. Poslao je nas 3 sa pismom gde je zahtevao da se pod hitno pojave. I jesu, doveli smo još njih 2. Nas 5 je onako čvrsto vezanog držalo njega dodatno, tvog oca, dok su oni čitali nekakve molitve. To su bili takvi zvuci da su uši parali. On se izvijao, uvijao kao da je od gume, kao da kosti u sebi nema, a na kraju svega, kažu, uspeli su. Onako mirno kad je sve stalo, ali nažalost tvoj otac nije pretekao. Naredili su nam strogo da to niko ne sme znati sem nas, tih ljudi koju besmo tad u crkvi. Da moramo svima reći kako je izgubio život kao većina rudara. Da narod o ovome ništa ne sme znati. Sve smo uradili tako.
misleći da ako sveštenici to od nas traže, pa valjda oni znaju najbolje. Pa tako i uradismo i nije prošlo dugo, nakon sahrane tvog oca, kada je naš sveštenik nestao zajedno sa ostala 2 sveštenika. Mi koji tu noć beja smo tamo, često smo se sastajali i u tajnosti pričali šta dalje. I sve se nekako primirilo, pa smo odlučili da i mi uradimo isto. Jer i da smo želeli reći ljudima, pa kako bi, šta bi i ko bi nam poverovao, A onda je počelo ludilo. Naime, ovde, u okolnim mestima isto, počele su kružiti priče kako noću viđaju 3 popa koji noge nemaju, koji glas ne puštaju. U isto vreme nestalo je i nekoliko ljudi i sve nekako na neki čudan način da niko nije mogao objasniti kako. A tad sam ja onu knjigu koju tvoj otac napisa i naslika čuvao u sebe. Jednu noć je i otvorio, a tamo našao sve i svašta. Koliko sam uspeo da shvatim, nije ga zaposeo on, nego neka 3 jako opasna čuvara. Čuvara znaš čega. Zato su se iz njega i čula ta 3 glasa, a popovi nisu njega oslobodili toga, ne. No su to veče opseli tela i duše popova, da su nažalost uz pomoć tvog oca dospeli ovde, da je on mučenik u neznanju to uradio. Želeli su da se opusti, da misli da ne znaju da ih posećuje, a onda kad se najmanje nadao, to se i dogodilo. A sad ta 3 sveštenika, ta 3 demona u svešteničkim odorama traže preostale, a najbitniji je potomak onog koji ih oslobodi. Zato su sada tu oko tebe. Zato je ova knjiga svuda gde kreneš. Zato ti se dešavaju te lude stvari koje ne možeš objasniti. Ne znam, jesam ja lud? Jesi ti lud? Da li je moj otac bio lud? Sedimo ovde s tobom, posle svih onih ludosti koje mi se desiše, slušajući tebe kako pričaš da je moj otac otvorio ništa drugo ne prolaz u drugi svet. Kako me sada love neke prikaze i to sve što mi reče, a ne, nije ovo istina. Kako im može biti? Trebamo se naspavati, odmoriti i sve će biti u redu. Vitomire, ništa neće biti u redu! Gde si video da knjiga sama ide okolo, jeli? Da stolice i stolovi, čaše i flaše same od sebe skalču po kafani, jeli? Gde? Gde postoje popovi bez nogu? Hteo ti to da prihvatiš ili ne, to je istina. I šta sad? Poješće nas mrak? Presudit će nam leteći popovi. Za sve mora postojati rešenje, a tako i za ovo. Samo ga trebamo naći način da ovo stane. Ako postoji zlo, postoji i dobro. Postoji tekst u onoj knjizi, tekst koji ih vraća tamo gde pripadaju. Samo te znakove retko ko zna čitati. Samo dobro učeni sveštenici to mogu. Čekaj, oni meni stalno stavljaju knjigu pred nos. Onu koja im može značiti kraj. Pa kakva je to logika? O, jesi naivan. Oni nju ne mogu uništiti ni dotaći. U strahu da neko sazna za nju i shvati šta ona može, a pogotovo ti, može značiti njihov kraj ovde. Želeli su da te preplaše, pa šta misliš? Da te nisu mogli već pokopati? Ne, hteli su da pomisliš da je knjiga prokleta i da je uništiš. Da im pomogneš u najcrnjem, a onda bi završio na najgori mogući način. Moramo naći dovoljno učenog, mudrog sveštenika da nam pomogne i to podhitno. Tražili smo nas dvojica dan i noć nekoga. Od crkve do crkve, po manastirima i na kraju. Tamo gde smo najmanje očekivali, u našoj crkvi, gotovo napuštenoj staroj crkvi, našli sveštenika jedva i živog. Bio je toliko star da je jedva govorio. Ali on je bio jedini koji je znao i shvatao šta piše, šta se dešava i mudrost za sve ovo. Nekako uopšte nije posjedovao strah, kao svi ostali. Bio je tako miran, tako siguran. I samo nas je jedno pitao. Ako verujete u Gospoda, pa čega se, deco, plašite? Tada sam shvatio da nisam nikakav vernik, no samo prozvani vernik koji ništa i ne zna o tome. Rekao nam je da moramo
taj tekst napamet naučiti. Ne mi, nego ja. A da će mi on pomoći u tome i da moramo namamiti i nadmudriti njih uz Božju pomoć. Da oni i on mogu znati delove prošlosti, a samo Gospod budućnost. Da ćemo listove na kojima je tekst iscepati iz te ručno pisane knjige, a sve ostalo ostaviti. Da ja moram spaliti istu tu knjigu kada mi se opet dogodi susret sa njima i da će oni tad krenuti u najgore. A ja moram stati pred njih i čitati. Šta god da čujem, vidim. Da trena ne smem zastati, jer ako zastanem, nazad nema. I ostalo nam je to. Moramo se ponašati kao i obično. Morao sam to. Morao sam ih sačekati. Nije bilo vremena za gubljenje. Sveštenik je istog dana počeo da me uči. Morao sam tačno znati kako se koja reč izgovara. Mesto za greške nije bilo. Iako sam bio neispavan, umor me nikako nije lomio. Osjećao sam strah, ali i nekakvu čudnu snagu i izdržljivost. Nekako sam shvatao sve što mi priča, shvatao sve reči koje sam učio i ako nikada za njih nisam čuo, niti sam znao šta znače, imao sam osjećaj da znam čemu služe i šta donose. Prošlo je svega par dana. Ja sam na silu pred drugim glumio da je sve u redu. Otvarao kafanu, služio narodu njoj. Đurađ je dolazio ko po običaju, pio, radio svakakve ludosti, sve kao da se ništa dogodilo nije. Ostao sam u kafani 3. noć za redom, sav neispavan, nestrpljiv, nikakav, iščekivajući nepoznato. Sedim iza šanka i palim jednu za drugom. Sedim na maloj stolici sa poluizgorelom cigaretom, gotovo poluusnuo i baš tad, oko par sati posle ponoći, isto kao i one noći i ono veče. Znao sam šta je. Znao sam šta me čeka donekle. Uradio sam kao i ono veče. Otključao i izašao, ali opet nikoga nije bilo. Počeo sam da bacam stvari po kafani, pobacao ih sve i opet ugledah knjigu na stolu. Zgrabio sam je baš kako mi je sveštenik i rekao. Polio je uljem i zapalio na sred kafane. Kako je vatra jenjavala, tako su se začuli oni ludi osmesi. Kako se vatra ugasi, a ona se knjiga mog oca pretvori u pepeo, tako nastane neka čudna hladnoća u kafani. Neka para, magla, kao da je izbijala iz zidova kafane. Pribio sam se u šank i desnom rukom držao zadnji džep pantalona, džep u kome su bila ona 2 lista iz knjige. 2 lista koja sam gotovo napamet naučio, šta piše na njima i kako se čitaju. Predamnom stoje ona 3 popova, oči im svetle ko fenjeri, face im se deformišu, krive, smeju se i zure. Ušli su u kafanu, nekako me okruživali, a hladnoća je postala toliko jaka da mi je telo drhtalo od iste. Po kafani se sve treslo i padalo, gotovo su bili na 1-2 metra od mene. Tada sam jedva našao snage i pribranosti da dohvatim one papire iz džepa. U trenu, kad su počeli arlaukati na mene. Kako sam počeo da čitam, tako su počeli da vrište, da puštaju nekakve krike, počeli su da se povlače unazad i tada sam znao da radim ono pravo. Da je ovo ono čime možemo sve osloboditi, da je pop bio u pravu. I u sred čitanja, vrisaka i svega toga nastade tišina. Totalna tišina. Više ispred sebe nisam video kafanu, ni demone u svešteničkim odorama. Video sam svog oca. Moj otac predamnom stoji i pruža mi ruku. Onaj njegov prelep osmeh, njegovo lice, ruke, baš onakav kakvog se sećam još iz detinjstva. Stoji i pruža mi ruku i govori da bacim taj papir i dođem do njega. Da i ja njemu pružim ruku. Tren mi je falio da to učinim, da pokleknem, a onda sam čuo onako prigušeno, jaho, tiho.
jako tiho glas Đurađa. Saberi se, to nije on, saberi se, nije to tvoj otac. Te njegove reči kao da me razmrdaše, osvestiše i pribraše. Čitao sam još glasnije. Ta prikaza što uze oblik mog oca poče se kriviti, poče se pretvarati u nekakvo ogavno stvorenje i opet se sve razbistri. Po kafani tutnji, puca, vrisci, ruke ne osjećam, onaj papir kao da držim led u rukama, a ruke kao da u njima krvi nema. Ne osjećam ih, trnu i tresu se, jezik težak, a usta jedva otvaram. Kako stigo do zadnje reči i nju izgovori, samo sve stade. Stade kao da je neko sve rukom sklonio. Samo sam se stropoštao na pod kafane. Osjećao sam neverovatan umor i bol. Šake su me toliko bolele da sam pomislio otpašće mi. Noge osjećao nisam. I jedva sam disao, onako teško, plitko, kao da mi kamen na grudima. Hvatala me nesvestica i sećam se likova Đurađa i sveštenika. Kako mi prilaze i govore, gotovo je, Vito sine, gotovo, odmori. Probudio sam se u crkvi, u našoj crkvi. Pomislih, sve je stalo, to je to, pobedili smo. Jedva sam čekao da se saberem i vratim u svoju kafanu, svom životu. A tada mi sveštenik prekide misao rečima da ih jesam pobedio i oterao, ali da za mene više nikada neće biti života kao pre. Da više nisam kafedžija i da nikada neću biti. Da sam čačnuo osinje gnezdo i da ako napustim dvorane manastira u koji trebamo poći narednog jutra, moj život neće dugo potrajati. Ono što mi nije želeo reći odmah je to da ko pročita tekst kojim se suprotstavi na taj način, čitav život mora posvetiti tome, borbi uz Gospoda, jer će samo tako sve imati svrhu. Sve to započeto i da na to ne smijem gledati kao na nešto loše, nego na nešto prelepo i predivno, da je to moj poziv životni koji nije slučajno tu, da sam jedan od malobrojnih. Trebalo mi je vremena da to prihvatim, vremena da shvatim da moj život više nikada neće biti isti. Kafanu sam ostavio Đurađu koji nikada više od te večeri tog jutra nije ni primirisao alkohol, koji je svake nedelje dolazio u manastir da me obiđe, a ja sam počeo novo poglavlje svog života, ono mnogo drugačije, ono u kom čovjek prestaje da misli na ovozemaljska dobra, na ovozemaljska uživanja, želje i snove i posveti se nečem mnogo uzvišenijem. U hodnike u kojem malo ko zakorači, tamo gde si ti nebitan, tamo gde se borimo i molimo za sve nas, tamo gde ne postoji novac, strast, želje, snovi, planovi, tamo gde je život dat Bogu na milost, ljubav i pokajanje. Stigle su me godine. Velika većina mog života je danas iza mene. Čekam tren, čekam čas kada će on i stati. Jedva završavam ovo i imam osjećaj kao da se desilo pre nedelju dana, a ne pre 50 godina skoro. Deco, ljudi, nemojte da kopate preduboko. Nemojte, jer ne znamo šta je tamo. Ne znamo šta će izaći i šta ćemo naći. Posvetite se svetlosti, onom lepšem delu svega ovoga. Jer šta god našli u svetlosti, doneće nam svetlost. I šta god našli u tami, doneće nam tamu.